Evo, mi imamo još malo vremena u Pirotu, nadam se da ovi svi utisci se naravno, kada se vratimo u Sarajevo, još uvijek sleći, ali ono što je sad zaista prisutno jeste da nosimo pozitivne utiske, zadovoljni smo Pirotom, možda i nismo očekivali sve ovo i upravo je tu i cilj projekta da razvijemo te neke vrste naših očekivanja i stavova koje već ranije imamo formirane. Znači, Pirot je odličan domaćin, naši gosti iz tehničke škole su odlični, znači pripremili su sve aktivnosti. Ja se moram zahvaliti koordinatorima tehničke škole na ovom projektu, to je profesor Ivan i profesorca Milca. Im su domaćini, naučili smo puno toga, djeca su jako zadovoljna i Pirot može ponuditi puno.